Dobrodošli u Bakinu kuhinju. Danas spremamo fantastične knedle sa jagodama. Ovo još niste probali. Probajte ovaj recept i nikad više nećete ga menjati. Zaista je fantastično. Knedle su kao puter. Podelite Bakin recept. Dobar dan. Kanal Bakine kuhinje, dobrodošli. Lev dan, malo tmurno, poneki oblak, možda će kiša popodne, ali glavno sunce se probija kroz te oblake i evo, baš čini jedan fini, lev dan za šetnju. A mi u Bakinoj kuhinji danas spremimo jedan lep recept, bit će to knedle sa jagodama. Znači, iskoristit ćemo sezonsko voće, svako koje stigne, pa ćemo tako redom praviti i slatkiše i možda poneki ovako slane jelo. I za ovaj recept bit će vam potrebno oko 600 g krompira koje ćete očistiti i skuvati, odsediti vodu i izgnječiti. Kad dobro izgnječite, možete i mikserom dodajte jednu malu kašičicu ovako margarina u njega. Ne morate margarin, možete dodati jednu dvije kašike ulja. I dodajte jedno jaje. I onda s mikserom to dobro izmiksirajte. Znači izmiksirajte taj krompir. Krompir možete skuvati i u ljusci pa ga onda izgnječiti, a možete ga i očistiti pa onako očišćeno kad se osjedi fino izgnječiti. Kako god želite, ja sam probala i jedno i drugo, meni je to sasvim svejedno, isto doći. I krompir ćemo malo posoliti, koliko ide ova neke rupetine hojke. Znači, malo ćemo posoliti krompir. I pored tog krompira bit će vam potrebno soli, bit će vam potrebno jagode, pa jedno pola kilograma. Sad ovdje malo više i vas ćemo da poručkamo. Zatim prezle, ako nemate prezle, onda može i mleveni keks. I potrebno mi je ide od 150 do 200 g brašna. Ja sam ovdje stavila 150, ali otprilike bit će potrebno 200 g kako ja ovako to, kako ja to zamišljam. I na ovu količinu šećera, normalno da se oduzgu zaslanite, može i neka vanilica, zašto da ne, i malo ulja da propožimo prezle. I eto, tu je sastav današnjeg recepta, pa ako želite da vidite kako će to sve izgledati, a vi ostanite sa bajkom, družite se danas, uživajte u ovoj lepoti sa mnom zajedno i naučite još jedan lep recept. Znači, krompir smo izdrobili, sad ćemo dodati brašno, pa ćemo to rukama fino. Testo ne smije da vam bude tvrdo. Bolje je malo mekše dodati malo brašna i uvijati, nego da vam testo bude tvrdo, bit će vam tvrde knjedle. Odmah možete da stavite vodu, znači u jednu šerpu, da vam polako struji. Čim se ove knjedle naprave, odmah idu u vodu. E sad, vrhovi ovih ja ću osjeći da bi dobili neku okruglinu kod knedli, a normalno vrhovi ćemo pojesti. Gva, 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 gva. A da, tičice samo crkoću, koliko ih ima ovdje, koliko vrsta. I samo se nešto svađaju, samo nešto se demljašu. E, prijatno vam kafica ako pijete. Idemo sa keceljicom, zna se. Thank you.
lepo je kad ste zdravi, kad ste mladi, kad možete da kuvate. I kad ovako onda dođe jedan dobar recept, poneki to, poneki. Duša. Puter. Da li mogu ovoliko da zinem? Sjajna poslušica. Sjajna. To su kule i naše bake. Naše prabake. Pa sačuvajte ovaj recept zabrava. Malo je možda izmenjen nešto, eto ja sam dodala malo margarina, tad nije bila margarina normalno, bilo je samo masti pa dodaš malo. Nije bilo ni vanilije šećera, nego samo šećera dozgo, a ovaj kad ga ima, to je super. Fantazija. Znači kad oni ispravaju na površnu gori, trebaju se kuvati još jedno 3-4 minuta. Kad ih dotaknete, moraju baš biti mekane, a ne smiju baš i previše, onda će vam se raspasti, nećete moći da ih izvadite ovaj rešetkom. I one su lepe dok se jedu tople. Znači, kad se ohlade i sasvim krompir ih stegne, nisu za sutra da. Fantastično. Fantazija. Eto, nisu samo knedle sa šljivama, mogu se kombinovati svako voće, breskva, akajsija, jagoda. Sve to mekano, fino voće može se staviti u knedle i napraviti. Pored toga može se praviti normalne slame sa sirom. Kombinovati, imate puno na ovaj kanalu, pa pogledajte ako vas interesuje slan. To bi bio moj predlog za danas, da napravite jednu lepu poslasticu posle ručka. Baka vas voli i ljubi odavde do neba, do zvezda i zna se, do našega Boga. Bože, daj nam zdravlja. Da možemo zdravo da živimo, da se ne mučimo, da ne trpimo bolove. Pomozi svim bolestima, neka ozdrave. Kad smo zdravi, ma sve može. Sutra se čujemo u 7. Dotle se prijavljujte. Prijavljujte se. Nemojte uopšte razmišljati o tome da to nešto košta, pa sad ako se prijavite, ma ne, ni potrebno. Tačkom razno. Znači, mali desni pravougaočić crveni, ako vidite gde piše prijavi se ili subscribe, a vi samo kliknite to i ono zvonce, pritisnite da sutra ujutru dobijete obaveštenje. Ljubim vas još jednom. Jedan veliki cmokić da pukne. Duše moje drage, napravite i nećete se pokrojati. Uvijek ćete praviti ovakav recept, verujte. Čujemo se. Čekam vas sutra ujutru.